Dobar dan svima! Danas pripremamo bele štanglice od oraha. Ovo je starinski recept od samo nekoliko sastojaka za izuzetno ukusan kolač. Za ovaj kolač u jednu šerpu stavimo 250 g mlevenih oraha. Dodamo tu 250 g šećera i razbijemo jedno jaje srednje veličine ili manje. Zamesimo testo rukama, dobit će se glatko testo koje se lako oblikuje. U drugu posudu stavimo jedno belance i dodamo tu prstohvat soli. Mutimo mikserom dok se ne dobije čvrst sneg. Dodamo još i 150 g šećera u prahu i mutimo dok se sasvim ne umuti. Dodamo pri kraju mućenja 2 kašičice soka od limuna i mutimo dalje dok ne dobijemo čvrstu smesu koja se neće razlivati kada se maže na štanglici. Smesu od oraha i šećera podelimo na 3 dela i oblikujemo jedan pravougaonik. Oblika sa koga ćemo moći seći štanglice. Najbolje da to radimo na papiru za pečenje kako se ne bi lepilo. Premožemo štanglice umućenim belancetom. Pečemo štanglice. Vadimo štanglice i stavljamo u tepsiju koju smo prethodno obložili papirom za pečenje. Isto ponovimo i sa druga 2 dela testa. Sušimo štanglice na 100 stepeni Celzijusovih 2 sata u redni, možemo sušiti i više. Cilj je da ostanu bele, a da se sasvim osuše, budu onda hrskave i lepe. Hvala što ste gledali ovaj video, uživajte u prelepim štanglicama, doviđenja i prijatan dan želim.